Pozdrav svim ljubiteljima satova, moje ime je Strahinja Đorić, a vi gledate novi video na kanalu Strahinja Đorić ili Sat na ruci. Dugo nisam snimao u ovoj prostoriji i u ovim okolnostima jer celo leto, kao što ste mogli da ispratite, bilo je mnogo putovanja i mnogo vlogova. Vlogovi su prošli veoma opaženo, veoma gledano, ali evo, stiže nam jesen, stiže nam zima, stiže loše vreme, ne možemo toliko često da putujemo. Eventovi se ne organizuju sa toliko često kao kad je to u pitanju, kao kad je u pitanju proleće ili leto, tako da vraćamo se ovom starom formatu klipova kojim se vrlo ja radujem. U današnjem klipu pričamo o nečemu nesvakidašnjem, specifičnom, možda i čudnom. Pala mi ideja na pamet, zahvaljujući mom drugaru Nenadu koji mi je predložio zašto ne bih ja poslao pitanje velikim svjetskim kompanijama, manjim svjetskim kompanijama koje prodaju satove i proizvode satove, nešto na neku foru da sarađujemo, da mi možda pošalju sad da napravimo neku interesantnu kolaboraciju, pa evo u nastavku kojim brendovima sam se obratio, ko mi je odgovorio, da li sam nešto uspio da postignem, ko me sinovao, ko uopšte nije otvorio moju poruku. Uživajte u novom klipu i dobrodošli nazad. Naravno, odlučio sam se da sve šaljem sa mog mobilnog telefona, odnosno sa mog Instagram profila Sat na ruci, direktno na Instagram profile firmi koje ste vi birali. Možete se sjećati da sam predno možda 2 mjeseca ostavio anketu u kojoj ste vi slali firme kojima želite da pošaljem poruku. Ja sam poslao na jedno 30-35 adresa poruku iste sadržine, samo sam Rolovcu poslao drugačiju poruku i to ćete vidjeti. Počinjemo od brendova, odnosno brendova kojima sam poslao poruke. To su Vacheron, prvima sam poslao, to je omiljena firma. Tu je Jacob & Co, Rolex, Tudor, Oris, Balwatch, ozbiljna kompanija koja pravi satove u Americi. Možda niste čuli, ali upoznaćete se sa njima i kroz ovaj klip bacit ću par njihovih satova čisto da vidite koja firma u pitanju. Rado znate, Zealous Watch, može isto da bude veoma interesantno, Zeppelin, Orient, Seiko, naravno tu su moji Japanci bez kojih ovaj klip nije mogao da prođe nikako. Tu je Baltic Watch, odlični modeli, Norgain, mislim da je američka firma. Onda imamo Unimatic Watch, Grand Seiko, hvala Bogu, Zin, nemačka firma, Zodiac, Bulova, Nomos, Doxa, Hamilton, Timex, Bell & Rose, Frederick Constant i Dan Henry. Dan Henry sam ostavio za kraj jer mi je bukvalno odgovorio 5 minuta pre nego sam počeo da snimam ovaj klip. Ja sam poslao poruke, pustio da prođe neko određeno vreme, prošlo na 7 dana, dobio sam, skupio sam sve odgovore, tako da je vreme da pređemo na to šta su mi oni poslali i odgovorili. Da li sam uspio dobijem što neki sat? Prelazimo prvo na to šta sam ja njima poslao. Naravno, napravio sam uvod, ja sam Strahinja Đorić, bavim se tim i tim, dolazim iz Beograda, imam 25 godina, vodim ovaj profil, vodim YouTube kanal Sat na ruci, radim u Beograd Vintage Watchesu, znači dealer sam satova, nisam samo javno lični influencer, posljednje 2 godine sam stvorio veliku grupaciju ljubitelja satova na Balkanu, što jeste istina, i da sam došao na ideju za odličnu kolaboraciju sa vašom firmom, to je sa njihovom firmom, na tematiku sljedeću. Pošaljite vi meni sat, ja uradim review tog sata, uradim recenziju za IGTV, za YouTube i taj sat stavim na giveaway, a uslov da bude da samo zapratite moj YouTube kanal, zapratite njihovu Instagram stranicu. Dan Henry je posljednji odgovorio i rekao je, vaše slike su odlične, hvala na vašoj ponudi, ali tajna mog brenda i mog uspeha jeste da ne ulažemo u marketing uopšte. Fair. Što je sasvim logično, znači on želi da postepeno dobija pravu publiku organski, kako se to kaže, a ne nešto veštački, i to poštujem, tako da Dan imaš veliko poštovanje od mene, pre svega zbog satova koje proizvodiš, koje praviš, to je limitirana serija, mali broj satova koji su inspirisani vintage modelima koje Dan Henry, gospodin Dan Henry, kako se zove njegova firma, posjeduju svoj kolekcionar, veliki kolekcionar vintage modela, naročito hronografa iz divera i 40, 50, 60 godina. Tako možete da vidite da su njegovi satovi inspirisani svim modelima koje on posjeduju u svojoj kolekciji. Ovo je odličan mikrobrend, ukoliko do sada niste čekirali njih, obavezno pogledajte. Prelazimo na sljedeće, to je Frederick Constant. Isto sam im poslao, odličan brend, odlični satovi u intervalu od 500 do 1500 evra. Oni ko nije pogledao, obavezno da pogleda i Frederick Constant kao brend. Rekli su hvala na vašoj poruci, ali u ovom trenutku ne želimo da sarađujemo ni sa kim. Mislimo da je sasvim checking, but we will keep your profile and touch base with you in opportunities arise. Ukoliko u budućnosti budu odlučili da nešto prave, javit će mi se. Ovakav odgovor sam dobio od svih firmi.
kao da ih vodi ista neka marketinška agencija, ali uglavnom je bilo hvala. Lepo što si se javio, nećemo sada da sarađujemo ni sa kim zbog cele situacije, vade se svi na ovo. Svi su mi poslali identičan odgovor, kao hvala na vaši predlogu i sve najbolje, vaš Frederik Konstant. Tako da sam ja njim odgovorio hvala. Bell&Rose, ozbiljna firma, mi odgovorila hello, vaš zahtev pošaljite na ovaj e-mail, imajte lep dan. Ja sam im poslao e-mail i evo čekam već odgovor 5 dana, nisam ga dobio i dalje. Tako da idemo dalje. Timex mi odgovorio hello there, thanks you for your interest in collaborating with us. Postite opet ovaj e-mail i tamo pošaljite vaš upit. To nisam uradio jer je komplikovano, popunim 300 obrazaca, sad im pošaljem. Verujem da dobiju na dnevnom nivou previše ovakvih zahteva, ali negde je moja ideja bila da ih upecam sve na to da na Balkanu postoji ogromna populacija ljudi koja nije čula za polovinu ovih brendova, kupila bi ove brendove jer su pristupačni. Znači nisu ovo brendovi kao što je Vašon kome sam poslao poruka, sad košta 50-100 hiljada evra. Ovo su brendovi koji imaju satove od 500, 200, 300, 500, 1000, 2-3 hiljada evra. Mislim da publika za to postoji na Balkanskom poluostrovu i to sam negde želeo da njima bude jasno, ali oni očigledno ne razmišljaju u tom smeru. Odgovorio mi je i Hamilton. Hello Strahnje, thank you for message. Mi smo veoma zahvalni što čujemo da da želite interesovanje, odnosno da želite kolaboraciju sa nama, ali mi imamo limitirani broj kolaboracija koji su već ispunjeni, tako da ne možemo ništa da uradimo po pitanju vašeg predloga. Hvala vam interesovanju, doviđanja. I oni su me šutnuli. Onda mi je odgovorila i Doxa. Odlični modeli, izbacili su par novih modela nedavno. Dobar dan gospodine, hvala za vaše interesovanje o našem brendu. Mi uobičajeno ne radimo takav tip marketinga, ovo što sam ja predložio, ali kako god, zadržat ćemo vaš kontakt za neke buduće aktivnosti. Hvala i sve najbolje. I oni su me otkačili. Onda izlazimo na Nomos. Ozbiljna nemačka firma koja je napravila veliki bum poslednjih par godina sa odličnim satovima, to možete da pronađete na Malolan sajtu, oni prodaju, to sam i radio recenziju nekog njihovog modela. Kaže ovako, hvala, opet, hvala za vaše interesovanja, ali opet nismo spremni na kolaboraciju. U budućnosti imat ćemo vaš kontakt i u budućnosti možda ako dođe do nečega, mi ćemo vas kontaktirati. Imajte briljantan dan, vaš Nomos social media team. Otkačili su me iz Nomosa. E sad, dolazimo do Bulove. Verovali ne, i Bulova mi je odgovorila, ali isti princip, sve isto, nisam dobio nikakvu povratnu informaciju, neću dobiti Bulovin sat. Zodijak mi je odgovorio da u nastavku maila napišem sve moje reference, Instagram, Facebook, blog, Twitter, YouTube, brojke itd. Tako da sam, kao što vidite, njima najviše i poslao i najviše odgovorio. Ali oni su me sinovali u utorak i do dana današnjeg ja još nisam dobio odgovor. Prelazimo na Zin, nemački Zin, poslao mi je mail da se javim njihovom marketing timu, javio sam se, nisam dobio odgovor. E sad, dolazimo do brendova koji uopšte mi nisu odgovorili, nisu ni sinovali poruku, a to je, nemojte sada se razočarate u ove brendove, jer ih svi najviše na svetu volimo, a to je Grand Seiko, Seiko, Orient. Za srce su me ujeli moji Japanci, jer i sami znate da ja ih veličam na sva usta, a oni nisu shodno našli čak ni da otvore moju poruku. A moju poruku je otvorio, veruj ili ne, Vacheron Constantin. Znači, jedna od najvećih firmi na svetu, firma koja pravi najbolje satove na svetu, po mom ukusu i najlepše satove na svetu, je otvorila moju poruku. Sad ću vam kažem koliko Vacheron ima pratilaca. Vacheron ima 740.000 pratilaca. Oni su uspeli da sinuju moju poruku, hvala im do neba na tome, znači osjećam se kao da sam dobio Vacheron Constantin kad sam vidio da je Vacheron otvorio moju poruku, kilometarsku poruku, sinuvali su jer neće oni da rade na ovaj način sigurno, ali Grand Seiko, Seiko Orient nije odgovorio, Unimatic također, Norgan također, Baltic Watch, Zeppelin, Zelos, Rado, Balwatch, Tudor, Oris, Jacob & Co. Niko od njih nije ni sinovao ovu moju poruku, tako da, šta da vam kažem, nećete dobiti Tudor, nećete dobiti Rolex, nećete dobiti Oris, Rado, ne znam šta vas još ovdje interesuje, da, bilo bi interesantno, na primjer, Baltic i Norgen, to su veoma interesantni brendovi za manje para, ali šta da se radi, nisu našli shodno ni da otvore moju poruku, ali verovali ne, ovo je trenutak dana koji sam najviše, zbog koga sam najviše srećan, to je da je Vacheron otvorio moju poruku. Vacheron Constantin je otvorio moju poruku. Nisu mi ništa odgovorili i ne očekujem da mi ništa odgovore. Njima i ne mogu da zamerim da mi to što su me samo sinovali,
jer ljudi u pitanju je Vašeron Konstantan, da se ne znamo, oni prave sad u 1735. godine i ja ih poštujem ih najviše na svetu, tako da nema veze, Vašeron, hvala što ste me sinovali, ulepšali ste mi dan. Ostali brendovi, neću nigdje ih kudim, jer možda imaju previše posla, možda nemaju previše posla, ali ovo je bila neka interesantna ideja da dobijemo neki sat, ne da bi ga ja zadržao u svoju kolekciju, rekao sam, meni ti satovi ne trebaju, nego jednostavno napravim simpatičan video, recenziju nekog sata i da ga pošaljem nekome od vas, jer nekome od vas bih učinio lepu stvar, poklonio nešto veoma interesantno i kvalitetno, jer sve ono što sam ovdje nabrojio i svi modeli koje sam, svi brendovi kojima sam poslao poruke su odlično kvalitetni, imaju odlično izražen taj odnos cene i kvaliteta u tom cenovnom rangu. Tako da, sada radim, više sreće drugi put, možda da obrnemo drugi krug i da pošaljem nekim drugim brendovima, ukoliko mislite da sam izostavio neki brend koji bi voleo neku kolaboraciju ili poslao sat na recenziju i na giveaway, pišite u komentarima ovog klipa da li vredi uopšte poslati nekim firmama, jer ovdje sam poslao skoro koliko je bilo, 30 firmi, dobio sam odgovor od nekih 10 i na tome sam veoma zahvalan tim ljudima, ali nastavljamo dalje da se borimo, da vam obezbedim neki giveaway na poklon. Također u toku je 4. Balkan Watch Club quiz takmičenje, ukoliko želite da učestvujete i da osvojite Brighton Super Ocean ili na drugom mjestu Seiko SRPD ili 10 karata za sljedeće takmičenje, posjetite sajt Balkan Watch Club, link je u opisu ovog klipa. Hvala vam na gledanju, dobrodošli nazad u stari format klipova i krećemo opet iz početka. Zapratite ovaj kanal, mnogo bi mi značilo da se vratimo te brojke, jer mislim da je većina ovih brendova odustala od saradnje sa mnom kad su vidjeli da na YouTube umjesto 40.000 koliko sam imam 4.000 subscribera. Hvala vam na gledanju i hvala vam na podršci. Vidimo se u nekom narednom klipu. Ćao!